Ja onako nekako stičem utisak, naročito recimo, pa ne samo Jaramaz, nego i većine igrača, nekako čini mi se da imaju preveliki respekt prema treneru Željku Obradović i da ih taj respekt nekako koči, nekako se samo plaše greške, a nemaju neku inicijativu, neku agilnost u napadu. Da li ti se čini da je to možda neki uzrok ili što igraju pod ručnom, što bi rekli? To je normalno. To je normalno u Partizanu od kad je on došao. Međutim, to kad legne posle tamo na kraju, onda to ide ko sat. Međutim, ajmo ako hoćemo da pričamo o Jaramazu, koga ja volim, koji je prvo domaći igrač, a ne znam šta bi dao da igra 40 minuta Jaramaz, zbog reprezentacije, zbog svega. A dečko mora se zatvoriti, ubaci. Njemu lopta tako ide, da kad uđe, to izgleda slučajno. A može on promaši penal, proda loptu, ovamo ode na nula, ne može da kazni, tu nema veze Željko. Ja razumem da on, jel onda ima sigurnost, on bi uzimao i malo i na bezobrazluk, 3-2 kad izađe, pa sam je na trojici, šta da mi čekamo sad situaciju da neko ostane sam, ako sam ja siguran da mogu da dam. On ima problem taj, je sad, mora da radi, spoljni igrač koji ne može da ubaci u ozbiljnom procentu, a igra ovakvu Euroligu sa ovakvim kvalitetom i u problemu.